Dobar dan. Ovo je početak još jedne, 8. po redu sezone emitovanja emisije Balkanskom ulicom. I prvi u nizu mojih sagovornika, novih junaka priča iz Balkanske ulice je Dejan Udovičić, čovek čiji su nam uspesi obeležili proteklo leto. Dejan Udovičić rođen je pre 39 godina u Beogradu. Ima brata blizanca, vaterpolo stručnjaka Darka Udovičića. Sa 8 godina je počeo da trenira vaterpolo u vaterpolo klubu Partizan. Sa 15 godina zaigrao je u prvom timu. Kao igrač proveo je u Partizanu 18 godina, kao trener 12 godina. Četiri godine je selektor vaterpolo reprezentacije Srbije. Dejan Udovičić, često osporavani čovek srpskog vaterpola. Oženjen je, u junu ove godine dobio je ćerku. Ovako izgleda biografija selektora vaterpolo reprezentacije Srbije, Dejana Udovičića, s pogledom na novinske članke. A kako ona izgleda s pogledom iz Balkanske ulice, slušamo. Pričao mi je da je odrastao u ulici Gavrila Principa, Beograđani znaju, to je jedna ulica vrlo blizu Balkanske ulice, a njegovo detinjstvo je obeležila osnovna škola Braća Ribar, današnja škola Kralj Petar I, a najradije se iz tog perioda seća gostovanja kod Branka Kockice. To je bilo sa gospodinom Juginom, koliko je daleko... Da, Milivoj Jugin. Koliko je daleko svemir, tako nešto. Ja, to ću da gađem. Da, to ima. Jeste pričali nešto? Jesmo. Šta? Pa ne znam, vodili su nas onaj observatorijum. Dole, kod Nebojšine kule. Ja sam ne znam pravo da kažem da li to sad radi. Bili smo, puštali smo negde rakete sa van Beograda. Bio je sneg, nešto. Kako je postao vaterpolista? Slučajno. Trenirao je sa bratom blizancem plivanje. Tata je jednoga dana kasnio po njih na trening. Oni nisu htjeli da gube vreme čekajući, već su se nešto po bazenu zamajavali, kako kaže, pravili nestašluke i smetali onima profesionalcima koji su trenirali u bazenu do. I evo šta se desilo. I bila je ta jedna generacija partizana, pionira tada, koju je vodio Nikola Stamanić i mi smo pravili tu neki... Smetali smo, bukvalno, mi smo skakali u tom malom bazenu i on je došao kao šta radite, tako ono. I onda mi smo ostali iz kama i on je rekao, ajde da vidim kako plivate, pošto. I onda smo mi, ajde dođete ovamo, pređete ovamo, i tako smo mi prešli ovo. I tako smo mi, ko zna da li uopšte prešli iz ovih plivača ili obuke plivača u vaterpoliste. Pa fenomenalno priča. I onda, i to je tako. The loser standing small beside the victory, that's the destiny. Pošto ste vi mlađi, možemo mi da pređemo na ti u ovom razgovoru? Može. Dobro, ja sam starija, onda možem. Dakle, da, kakav si bio đak? Ja sam mlađi. Da, pa mlađi, 39 godina, ali tako? Pa da. Mlađi. Kakav si đak bio? Pa, školi odlično. Odličan, sve petice? Ne. Iz čega nije bilo? Pa nisam, ja nisam, pa nisam, iz muzičkog, to je apsurdno. Muzičko? To je apsurdno. Pa kako pevaš na slavljima? Pa ne pevam uopšte, ja u principu, mi recimo i sad kad je bilo ovo, mislim, obično toliko te ta takmičenja iscrpe da nemaš ni energiju da se nešto posle nešto preterano i opustiš i slaviš, a nisam nešto muzikalno, tako da... Ni himnu nisi pevao sad? Jesi malo? Dobro, jesam, ali na ovim svetskim prvenstvima, na olimpijadi, treneri, osim u evropskog prvenstva, treneri nisu, mi smo van događaja. A gde stojite? To sam sad, kad sam gledala kao Ja sam stajao na tribinama. Aha. Da me niko ne vidi, to je... Jesi plakao? Nisam, što? Pa sreće. Kog sudiju si najviše izgrdio? Koji te najviše iznervirao? Mislite, u evropskim ili... Svejedno, koji ti sad ti pada na pamet? Pa ne znam, I da
ulici. sad prođe, opet bi mu nešto rekao. Pa ima jedan iz Crne Gore, koji, valjda bio sam mu, valjda pik, ili po direktivi, ili valjda ne znam šta je. The winner takes it all. The loser standing small beside the victory. That's her destiny. Grazie. Per cortesia raccomandiamo di non saltare sugli spalti. Please don't jump on the stands. Attention please. Ladies and gentlemen, please don't jump on the stands. Thank you. Ladies and gentlemen, in 2 minutes, we shall be ready for the victory ceremony. Signore e signori, tra pochi minuti la cerimonia di premiazione del torneo di pallanuoto maschile. Sada kreće dakle serija naših vaterpolista. Ovo su bili članovi rukovodstva i stručnog štaba, a ovaj momak ima na koga da se ugleda. Selektor koji već ima evropsko, svetsko zlato i olimpijsku bronzu i naravno zlato svetskog kupa. Dejan Udovičić. The winner takes it all. The loser standing small beside the victory. That's her destiny. Odlazim ponosan. Hvala na svemu. Učinili ste me ponosnim. Nismo bili spremni za pobedu. Imam svoj put. Zlato poklanjamo Srbiji. Samo su neki od naslova koji se pojavljuju uz ime Dejan Udovičić. Najviše smo ga cenili kada nakon olimpijskih igara u Pekingu nije pristao da probleme rešava putem novinskih članaka. Nije odgovarao ni na optužbe koje su na njegov račun stizale sa svih strana. Poručio je, ja imam svoj put i odlazio po medalje. Posle zlata u Rimu, poručio je, dodatnu snagu davala nam je negativna slika i podcenjivački stav o nama. Kažem hvala i onima koji su nas tako komentarisali jer su nam dali dodatnu energiju, ovo je i njihov uspeh. Izmamio nam je osmeh na lice kada je zatražio da se vrate bilbordi, dobrodošli u zemlju šampiona. Svi znamo da je malo stvari na ovome svetu u kojima su Srbi prvi. Ali zato uvek očekujemo kada se naši takmiče u sportu da budu isključivo prvi ili ako je srebro onda ide ajde može i srebro. Koji je to sindrom i o čemu je reč objašnjava Dejan Udovičić. Mi imamo neku bojazan da ako ne budemo prvi da nećemo biti uopšte registrovani. Uopšte da niko neće nas primetiti, da niko nas neće obratiti pažnju. Da niko nas, ono što se kaže, neće gledati kao, ovi su sad drugi, kao nemaju oni pojma i ne znaju ništa. Ja sam bio apsolutno razočaran ako pričam o tome. Prošle godine smo mi bili u Malagi i izgubili smo ono finale od Crnogoraca na produžetke i po povratku u Beograd pravljena je anketa zašto je Srbija izgubila zlato. Mislim, meni je to... Ja svakom dozvoljavam pravo da ima misli svako što hoće i da radi što hoće, ali mislim da negde treba da ima neka crta, malo neke elokvencije, malo neke kulture, malo saznanja nekih vrednosti, sportskih vrednosti u našim okvirima i malo u evropskim okvirima. Signori, vi preghiamo di disporvi in piedi per l'inno nazionale della Serbia.
Kada čitate intervju bilo kojeg našeg vaterpoliste i onog najtrofejnijeg, standardna priča je hladni bazeni, loša hrana, još lošiji hoteli. A ipak nešto prelomi, pa ostanu u srpskom najtrofejnijem sportu. I zato ja uvijek kažem ovim sad, po navodnicima mlađim igračima, pošto su sad svi mladi, nemojte prerano da odrastete, možete da se ponašate, ali nemojte prerano da odrastete. Biće vam možda u nekim trenucima kada stvarno odrastete žao što neke stvari niste provodili u otprilike u nekim granicama koje i nekim stvarima koje su provodili vaši vršnjaci. Ne može žao iz tog perioda što si propustio? Pa ne znam, ja recimo ne mogu da o tome da pričam iz prostog razloga, recimo evo sada iz glave, ja ni na jednoj ekskurziji nisam bio. Ni na jednoj ekskurziji, ja ne znam kako izgleda školska ekskurzija. Ja ni na jednoj ekskurziji nisam bio. Jer objektivno, ili je se potrefilo s nekim takmičenjem, ili se potrefilo s nekim treninzima, ili se potrefilo kad je neke pripreme, ili... Tako da, evo, ja sam celo školovanje, ni na jednoj ekskurziji nisam bio, tako da... A ono, žurke, piće, to je isto, sve preskočio? Pa ne znam, mislim da, stalno se spominje neka priča da vaterpolisti kad dođu su večernjeg treninga, prvo što uđu u kuću, to je da uđu u frižider. Da. I to jeste tako. Jeste. I to jeste tako i pogotovo taj večernji trening, pogotovo kad ideš u školu, pa iz škole dođeš na večernji trening, pa sa večernjeg treninga kući, to se održi dosta. I onda te to istrpi i jednostavno, i to je tako. A je stvarno, to su mi neki priče kao, posle večernjeg treninga, ne znam, večera je celo bila... Ne, nije baš tako. Kilo bureka i to. Ja mislim najviše jedu ovi bacači i bacačke discipline, diskovi, koplja, kugla i to sve. Zato što njima treba ta masa. Nije to, ali zavisi sve i ovo privatno. Mislim, kako je neko reaguje. Imamo neke koji nisu korpulentni, a koji pojedu 2-3 puta više nego nekog. Ali kažem, jednostavno sigurno je da taj večernji trening te mnogo istrpi, pogotovo kad si u školi. I da najteže pade majkama koje sve to treba da... Pa jeste, ali pa ne znam, mislim, jeste. Svoji dolaze da te gledaju stalno ili? Pa jesu. U jednom trenutku kad uđeš u taj vrtlog o kojem se pričao, znači sa malo broja godina, u stvari 14-15 godina, onda se svi, cela porodica se okrene prema tebi i podredi se, aj sad meni i vratu. I onda se svi podrede sebi i de facto oni ne žive neke svoje živote, nego žive tvoje živote. Kada treba nekog odvesti, dovesti, jedna stvar, druga stvar, treća stvar. A jesi došao neka treninga i rekao ja neću više na bazen, kraj? Pa ima toliko koliko puta. Pa mislim da to je prirodno. Najbanalnije, standardna priča, Beograd nema bazene, Čavić trenira gde i građani i tako dalje, svi znamo šta se tu dešava. Sad samo, evo, ako možda mi kaže, meni šta nije jasno. Bazen je nekad bio ono kao simbol raskoši i tako dalje. Danas na Senjaku i Dedinju svaki uspešniji privrednik sebi je za sebe i ženu sagradio bazen, još malo po olimpijski. Šta je problem da mi ne možemo da imamo bazene? Pa ja sebi delujem kao neki Don Quixote. Bazen je sad malte ne postao standard, imaš kupatilo, dnevno sobu, dvorište i bazen. Nemam odgovor na to pitanje. Nema. Samo što meni pravo da vam kažem, više mi je dosta da ispada kao stalno nekog molim i vučem za rukav ili kažem evo sad, evo mi smo svetski prvaci pa valjda normalno da imamo, da ne brinemo o nečemu naravno 2-3 godine.
Da, u odjeljenju mog deteta svi dečaci hoće od septembra vaterpolo. I šta da rade? Ništa. Ništa, izgubit ćemo. Ja isto da kažem, evo sad, problem, Taš nije radio 25. maj, 11. april, ne znam koliko. A ja kažem, dobro, ajde sad 2-3 godine ne radi, pa 5 godina, pa sad nije, pa sad izgalit ćemo za 5 godina. Ja kažem, okej, ali šta ćemo s ovih 10-15 godina što nije radilo? Izgubit ćemo tolike generacije koji su eventualno, kao stvarno vaš taj primjer, mogu da dođe, svi hoće da dođe na vaterpolo, svi hoće da dođe u bazen i on jednostavno nema gdje da dođe ili mu je hladna voda, pa roditelji kažu, a neću ja da dovodim dete da mi je hladna voda, sa punim pravom. I druga stvar, on ode na drugi sport. The winner takes it all, the loser standing small beside the victory. That's her destiny. Ja nisam bila tu, jesu na kraju postavljeni bilbordi, dobrodošli u zemlju šampiona ili ništa od bilborda? A šta se desilo? Pa ne znam, još nisam putovao u Mazenu, ne mogu da vam kažem na to pitanje. Ja sam se vraćala, nisam primetila. Ali ja sam, kako se zove, razmišljao, sad se neko nešto me pita, ja kažem, ajde sada ne bude da ja sad nešto opet kukam, pa da tražim nešto nemoguće, pa da tražim, evo sad napravite bazen ili, evo sad su plivači dobili stanove, a moji nisu dobili stanove. Zbog čega, sad to meni nije jasno, zbog čega je njihova manje vredna ili zbog čega je ova više vredna. Da ne bude sad ja tražim nešto opet, kako se zove, pa opet nešto čačkam tamo što ne bi trebalo, ali ja ne moram da kažem, ja sam onda smatram da to je relativno ostvarivo. Da neko postavi billboardove i ja sam da se mi dičemo nečim što mi imamo. Ako smo mi svetski prvaka, ako smo evropski prvaci, onda treba ti da se dičemo, ne treba da se dičemo. Ovo najveće, ja sam to rekao nekom intervju, najveći naš plus i ove reputacije i ako hoćete manje kao trener, što smo mi uspjeli neke te naše manje da sakrijemo toko celog svetskog prvenstva, a imamo ih. Igrali smo s igrače manje celog svetskog prvenstva, bili smo u situaciji koji smo bili da svaka utakmica nam bude kao finalna, a posle Italijana, tako je se delovalo, tako sam ja osjećao. Mi smo svaki dan mogli da igramo i protiv Mađara, i protiv Hrvata, i protiv Španaca, i protiv Cigana, 4 utakmice za redom i dobili bi sve. The winner takes it all, the loser standing small beside the victory. That's her destiny. Dakle, to je prvi put da se čuje naša himna i da igrači znaju tekst. Ne znam ni ja. A? Stvarno ne znam. Nisi ti naterao decu, učite za svaki slučaj tekst. Nije, stvarno ja ne znam, ali mislim da... Jedno Vanja Udovičić nije bio naučio, on nije peva. To mora da nauči za London, je li tako? Ako hoćete iskreno, ja nisam gledao snimak utakmice. Kako bre nisi? Pa evo... Mi svi po 5 puta. Ja nisam gledao snimak utakmice i hoću da pogledam ceo taj niz, pošto su mi snimili sve to i sa raznih televizija, pošto me zanimaju neke druge stvari. Ne su to, ali malo mi se slegnu još da bi mogo trezveno da razmišljam, a ne o šta je donelo. Ma nema potrebe, ti ovako trezveno razmišljaš kao daj sad. Pa ne, mora neke stvari da za sutra i prekosutra. Ja nisam od onih koji žive u prošlosti i vraćaju se. A koji pobedu se najviše slavio? Baš onako slavio, otišli vi svi, kafana, muzika? Pa nije, sada u Rimu, nije napad. A u životu? Pa ne znam, stvarno, ali ja objektivno, kad se osvojite neke takmičenje i bilo šta i sa ovom ekipom, sa ovom generacijom smo mi bili, ja kažem, 2 puta evropski prvaci, 2 puta svetski prvaci. I kad si najviše slavio? Pa u principu nisam slavio uopšte. Nisi išao gavan? Nisam. Ni viski onda naručiš? Pa s nekim prijateljima tek posle. Tek kad se vratim, ali nisam ja ne volim ja to sad kao, prvo nema snage posle toga, a pošto sad svi, kako se zove, misle da mogu da budu treneri, ne samo u vaterpolu, nego bilo kom. Ja kažem, okej, ali ajde se promenimo, ja ću da radim vaš posao i radite malo, ali ne da radite vi kako vi hoćete, nego da radite vi što smo mi radili, pa da vidite kako to izgleda i da li to vi možete ili da ne. Ali, kažem, mislim da jednostavno, ja se barem tako osjećam da posle tih pobjeda i posle svega, jednostavno ti jedva čekaš da zaboraviš na vaterpolo narednih 15-20 dana,
da se malo, ono što se kaže, dođeš sebi, da se vratiš u normalno, da se nađeš neki bioritem, da se naspavaš, a normalno jedeš. Mi smo se jeli nešto u hodu, pili smo u hodu, niti imaš niti vremena da jedeš, niti želiš da jedeš, niti stalno ti je nešto u glavi drugo. Radiš ovo, misliš ovo, jedno, drugo, treće, tako da tako to funkcioniš. Vjeruj u ljubav, jer ljubav je sve. Vjeruj u ljubav, da živi bez nje. A dok me pitam te, sad, više sam intervjuisala trenere košarkaške i svako ima neku svoju pasiju, ne znam, jedan je golubar, Ivković je golubar, Dule Vojošević voli slike, knjige. Ja imam košarku. Da, a šta je tebi pasija, šta ti voliš? Pa ja imam košarku. Košarka. Imam košarku, igramo košarku, bez obzira, imamo stvarno jedno društvo koje je već se okupili na 5-6 godina. Aha. Krenuli smo kao oženjeni i neoženjeni. Aha. Naravno, to se Ko je vremena... bio uspešniji? A ovi oženjeni. Bili oni, ja? Jeste, ovo što sam, tako da... A sad si u oženjenima? Pa sad se to vreme koje ti ide da Aha. se izmenilo sve, tako da... Aha. Sad nemamo tu onu jasnu podelu. Sad imamo više neki već su ostale neke te ekipe pa se dopunjavaju i tako to. Mnogi su iz ovog grada prošli kroz to, kako se zove, ali kažem, to je nešto, bez obzira što je to dosta jaka tenzija na tim i završi se kako što se obično završava. Po neki put malo i verbalno i neki žučni rasprave, ali kažem, mi nismo od onih pod navodnicima društvanaca ili ekipa koji idu na fudbal ili na košarku, da u stvari idu da bi posle išli na pivo. Posle išli na jagnjetine pivo. Mi ne idemo na to, Ne? mi idemo, mi recimo idemo po sat i po vremena na košarku, na 2 koša, u nekoj maloj sali, i to nekom večernom terminu, Ti treba tako da da... budeš neki oficir, majke, ili Tako sad da, umesto šutanovca, kao vojska. A ne, mi se okupljamo jedan puta, kad se završi sezona i pred sezonom mi se okupljamo, pa onda idemo da jedemo to i da pijemo, ali pošto imamo takve termine kako ih imamo, onda jednostavno niko normalno ne može da jede nešto u 12 noći. Tako da, kad završimo mi u 12 noći, ne može niko da jede. I sačuvaju, vjeruju ljubav u dobro i zlu. A sad ima redno pitanje emisije, ako nisi taj tip, jer ti se desi nekad da uđeš u kafanu i budeš i lepoti ili svadbi da naručiš pesmu? Imaš neku koju voliš? Za koda se kad ne znaš šta pitala. Meni treba malo vremena da se, kad uđem u to neko kafansko društvo i ono sve, da se malo prepoznam, pa da se malo opustim, pa da nemam, što se kaže, nemam narik na mozak na tako neke stvari. Volim ono što ja, kao što je verovatno za sve paradoks, ja sam antisluhisti, antimuzika, volim da slušam muziku i volim ono kako se zove da se provedem, ali ne, moram, čak sam negde, kad sam bio negde ranije, pre 15-20 godina, sam imao neke zapisane pesme koje bi morao da se setim, recimo da vidim kako i šta, koje bi mi se možda svidjele. Ne sećaš neke sa tog spiska da je pustim sad? Pa ne znam, evo, to je jedno pitanje koje stvarno se zateče. Pa ne znam, stvarno. Daj mi svoj ruku sad, neka ljubav veže nas. Pa ne znam, možda ne pre od Olivera Dragovića. Olivera Dragovića vešta. Pa da. Koju, a? Pa Vjeruj i ljubav. Vjeruj i ljubav, može. Daj mi svoju ruku sad, kao jedan cvijet. A kad se rodila čerka, si stigao da odeš u kafanu da ti cepaju košulju i to? Samo mi reci da nisi. Nisam. Stvarno? Stvarno nisam. Nisi stigao? Pa ja sam došao dan ranije sa pripreme iz Amerike zbog celog porođaja, a već posle 2 dana sam morao da idem
svetsku ligu za Podgoricu, tako da žena nikad ne može da me zaboravi, neko drugih iz bolnice, ne ja, tako da ono se kaže, notiran sam do kraja života, kao negativan primer. Ali to su neke profesionalne stvari koje, ona meni kaže uvijek, za neko drugi nije mogu, pošto smo igrali protiv, ne znam, Japana, tu prvu utakmicu Svetske lige, kako se zove, za neko drugi moj pomoćni trener nije mogao da vodi tu utakmicu, a ja da ostanem još jedan dan, pa da, jer se radi bilo dan, dva. Bravo je. Pa to je sa ženske strane. Šta ćeš jednog dana detetu da kažeš, znaš, ćerko, Srbija je bila važnija? Pa ne, ja ću nju da kažem, pa ne znam šta ću reći, ali sam rekao ženi da žena to ne razume, mislim. A i normalno je, iz njenog gledišta je to sasvim razumljivo, iz mog gledišta je, ja razumem njenog gledišta, ali ovo je profesionalni posao. Daj mi svoju ruku sad, prava ljubav je uz nas. Ja jeste da sam, ono što se kaže, suprug i otac, ali sam trener državne reprezentacije. I kao trener državne reprezentacije, to je dogovor, nema privatnih pitanja, ali ja moram jedino. Da li se sećaš dana i trenutka i u čemu je bila žena tvog života? Pa sećam se. Ajde. Pa sećam se, to je moj odgovor. A u čemu je bila? Ja ću proveriti tačnost. U Rozi Haljini. Roze Haljini? Ja. Pre koliko godina? Davno. Davno. Znači, Roze Haljina. Evo, za ovo ću da pustim Elvira Dragovića. Vjeruj u ljubav, ne živi bez nje. Vjeruj u ljubav i sačuvaj nju. Vjeruj u ljubav, u dobru i zlu. Jel čuvaš neku posebnu kapicu, onako čuvaš i tu ne daš da ti diraju? Ja sam, ne znam da sam ja opet neki poseban slučaj. Ja nemam ništa. Imaš medalje? Imam medalju, ali ne znam gde su medalje. Aha. Obično sam davao ove medalje što smo osvajali ovih zadnjih godina, sam davao Bošku Novoselcu, ovom našem kameronu, pošto nije bilo dovoljno medalja. Ja sam je davao, meni to ništa, apsolutno. Ja nemam ta neki odnos prema tome. Nemam odnos prema tim, ono što se kaže, ja sad nemam nijedan dres, ono što se kaže majicu sa svetskog. Ja sam već podelio sve, ja sam sve što sam imao podelio tamo u Rimu. Aha. Znači, ovi ljudi što su nas pratili iz hotela i ovo, sve sam to podelio. Tako sam vratio prazan kofer s te sportske te strane. Aha. Iz Partizana isto nemam ništa. Ništa nemam, tako se zove. Imam te neke kapice kad smo igrali. Kad smo igrali, ali to ne ide u nekoj kutiji, to bi moralo nađe. The winner takes it all, the loser standing small beside the victory. That's her destiny. Privatno mi smo imali te neke dve roditelji, tako da nemamo ono što se kaže. Malo mi je ono teško da pričam iz toga iz prostog razloga što, ali to je dalje normalno i ajde, izgurali smo neke stvari i brat i ja, mislim, sa 25-6 godina smo ostali bez oca, u saobraćajnoj nesreći, majka nam je umrla, ono što se kaže, pre 2 godine, isto iznenada i to je baš pred svetsku ligu, ono, iz Berlin i ono, ja ni tada nisam tražio, mislim da se to zna, i opet nisam bio tu samo 3-4 dana, opet sam otišao za pripreme za ono, kad je bilo bitno da budemo u Berlinu prvi, u stvarno prvi da budemo u finalu, da bi se plasirali na olimpijadu. Ali kažem, to je sigurno neke te dve stvari, ali kaže oni, što te ne ubije, to te jača, prema tome jednostavno morao se nekako nastaviš da funkcionišeš. Kako, ne znam, ali to je jednostavno tako iskustvo imaš, ne možeš da podvanjaš od toga, sigurno da to su neke frapantne stvari i jednostavno
Ja ne znam koji pametan čovjek ili zdrav čovjek može da kaže da zna kako će da reaguje u takvim situacijama i da reaguje u nekim smerima. Sigurno da je to... Sreća? Pa dobro, sreća. Pa sad sam stvarno... Bilo ih je više. Pa jeste. Sreća. Bilo je više stvarno. Zadnja mi je sigurno promenila ceo život. Zadnjih 2 meseca, ali Kako se zove? Danica Ana. Danica, ali još to je lepo. Ko je birao? Nisam ja siguran. Ja sam molio Lola kad smo saznali da je ćerka da ne liči na mene, tako da... Liči na Miru, pretpostavljam. Pa, ne znam još, ne definisam. Ja se nadam da... Ja se nadam da hoće... Eto, to ja se još nisam navikao, tako da... Polako. Očevi se naviknu negde... U drugoj godini. 3., 4. U novom ciklusu emisija iz Balkanske ulice, jedno novo pitanje. Naime, gosti će odgovarati i na pitanje čija životna priča iz ove emisije ih je najviše dirnula i koje se najradije sećaju. Dejan Udovičić izabrao je da pogledate insert iz emisije u kojoj je glavni junak bio Duško Vujošević. Jedna od prednosti mog zanata je i ta što nemate vremena puno se sećati. Imate obavezu, morate razmišljati, ne smijete izaći pred te ljude nepripremni. Dole je uz neki... Spada u neku grupu ljudi po meni koji idu ispred vremena. Tako da, i ono je obično teško da takvi ljudi razumeju svako ovi ljudi koji živu u real time-u. Da neko malo ide ispred vremena, onda bi to bilo relativno razumljivo za njih i ni mogli da pretpostavljaju. Ako neko ide dosta ispred vremena, onda je to, šta ovaj priča, ili, ne valja, ili šta sad. Tako da... Posle ćemo mi ove emisije neke tvoje izjave od pre godina, 2, 3, pa će da vide gledalci koliko si bio u pravu. Dobro, nije bitno da sam ja u pravu. Šta je bitno, da smo svoje zlato? Pa jeste, to je bitno. The winner takes it all. The loser standing small beside the victory. That's her destiny. I bila je ovo još jedna priča iz Balkanske ulice, prva u sezoni 2009-2010. Vola bi naravno da se vidimo i naredne nedelje, 13 časova, 30 minuta, prvi program RTS-a. Do tada, prijatan dan.